Jel' tako, Zorka? Proleće. Život puca na sve strane. Pojavili su se cvjetići na našim voćkicama. Crkut ptica čuje se iz komšiluka, ne više samo iz naše kaveza. Tako da došlo je i vreme kada trebamo da krenemo na kampovanje. Da se budimo u šatoru pod vedrim nebom, da gledamo te prelepe izlaske sunca i da slušamo te prelepe pesme prirode. Da čujemo svaku pticu koja se raduje toplijem vremenu, baš kao i mi. A vi se sada verovatno pitate šta to ima novo kod nas u ovoj našoj garaži, u ovom našem lomu. Pa ovoga puta to nije ovaj air fryer. On je tu samo da mi pomogne da lakše prođem kroz vreme posta. Ovoga puta to je nešto drugo. Nešto mnogo veće od ove kutije i nešto što ne može tako lako stati u kutiju. A sada ću i da vam objasnim o čemu se zapravo radi. Pa ovako. Prošle godine, baš u ovo vreme, kupio sam Can-Ama koga i sada vozi. Pošto sam sa tim Can-Amom veoma zadovoljan. On je ispunio sve moje zahteve, na njemu ima mesta za mene, za moje pse, za opremu za kampovanje i za mnogo više od toga. U njemu sam se pronašao i video sam da je to vozilo za mene. Moj žuti Can-Am je u dobrom stanju, s obzirom na to koliko godina ima. Pouzdan je. Još se nije desilo da me negde ostavi, da se nisam vratio. Probleme, da, imao sam ih, ali uvijek sam nekako uspio da ih rešim i da baš sa tim istim Can-Amom dođem na točkovima do kuće. Ali pošto mi se to vozilo toliko dopalo, već par mjeseci unazad pratim oglase i raspitujem se gde ima slično vozilo da bude novije i u boljem stanju naravno. Pa, novije nisam ni uspio da nađem, odmah da vam kažem. Ali, pre par dana izađe oglas, godinu dana stariji bagi, ali baš onako nekakav kakav sam zamislio da kupim. I to ni manje ni više nego baš u Kraljevu, na samo par kilometara od moje kuće. Pozovem, javi se gospodin, ne isto popodne, sutradan popodne smo se vidjeli, pogledao sam, kvad smo otkrili u garaži, vidi se da dugo nije vožen. Na njemu podebeo sloj prašine, obiđem krug, pogledam ga, upalimo, svidi mi se, u boljem je stanju nego moj. Dogovorimo se, da kažem, relativno brzo i relativno lako i kupim ja taj kvad. I evo ga, tu je, ispred moje kuće, u mom dvorištu. I sada vas ja i Živko vodimo da vam pokažemo šta smo to kupili. Ne, nismo njega kupili. Kupili smo njega. Jel tako, Žile? Prvo šta se vidi da je dosta podignutiji od žutog. Zato što na ovom radi vazdušni kompresor. Na žutom također radi, ali na žutom mora malo mehanički da ih podigne. Dok ne prespojim žice, žuti neće da se odvoji od zemlje. Ovaj funkcioniše na dugme. A evo ga, to isto dugme koje koristim kako bih podigao žutog. Ali ta ispravnost vazdušnog kompresora nije jedina razlika između ova dva bagija. Dosta jasnije stanje vozila vidi se sa prednje strane. Ovdje nedostaju difuzeri za vazduh kod hladnjaka, dok su ovdje baš na pravom mjestu. Pogledajte
te manžetne, kako izgledaju. Pogledajte prednji diferencijal. Još stoji nalepnica na njemu. Ove manžetne nisu iste. To je jasno da su menjani, verovatno i više puta. Evo i tog prednjeg diferencijala kako izgleda. Što se spoljašnjeg izgleda tiče, za mene je žuti Can-Am lepši, ali on je ofarban. Sivi je u fabričkom stanju i nije farban. Fabričke nalepnice sve stoje na ovom bagiju, kao i sve fabričke žabice. A sada ću vam pokazati i napred kako izgledaju oba dva. Kao i od pozadi što se vidi, šuspleh jedva da je zagreban i ceo je na mestu. Što? Kod žutog nije slučaj. On svoju funkciju i dalje obavlja. Štiti motor od oštrog kamenja i drugih stvari koji mogu da ga oštiti. Koji se tebi više sviđa? Žuti ili sivi? Pa šta je više? Pusti me da kažem nešto. Sada ću vam pokazati. On ima amortizer zadnje korpe. Evo tog amortizera. A evo pokazat ću vam i kako to izgleda na ovom bagiju. Sve fabričke nalepnice su tu. Odmah, nakon što pritisnem ovu polugu, moram da jurim korpu da ne padne. To jest da ne udari naglo. I evo kako to sve izgleda na ovom žućku koji me jako dobro poslužio u zadnjih godinu dana. Evo kako pali sivi. Evo kako pali žućko. Pairing connected. Natačan je žućko kao sad. Bez obzira na to što je ovaj sivi Can-Am dosta očuvaniji i dosta na oko bolje izgleda. Ovaj žuti je također mehanički u stvarno dobrom stanju. Utegnut je bez luftova, ne troši ulje. Sve ono što sam primetio na ovom Can-Amu da trebam da popravim, svelo se na zadnji levi štop. Sutra imam zakazan tehnički pregled. Can-Ama sam inače preveo i sada ću samo da zamenim tu sjelicu kako bi tehnički pregled prošao bez problema. Prvi slobodan dan, prva dva slobodna dana, pakujemo stvari, opremu, pse i krećemo na kampovanje. Voleo bi da ovaj Can-Am još malo veći, pa da možemo i leptira da povedemo sa nama. Njega vam sada nisam snimio jer je na paši. Ja vas sada pozdravljam. Ajde, skoči ti. Dođi ovdje. Ništa bez njega ne može da prođe. Ajde, dođi da sjedi. Mi vas sada pozdravljamo. Pa se vidimo prvog slobodnog vikenda ili prva slobodna 2 dana koja bude mogao da izdvojim. I vodim vas na jedno pravo prolećno kampovanje. Jel' tako, Žiks? Kiša pada od kad sam kupio Can-Ama. Sve do jutros je padala. Nekih 10-ak dana kiša bukvalno nije prestala. Za to vrijeme, svako popodne, pomalo, čačkao sam po nešto oko Can-Ama. Stigao sam da ga registrujem. Ja imam neku praksu da kada nešto kupim, da odmah zamenim sve tečnosti. Čak i benzin u rezervoaru. Čovjek od koga sam kupio ovo Can-Ama stvarno me je ubedio da to ne radim. On je svega nekih 200 km
pre nego što mi je prodao kanama, zamenio ulje u diferencijalima, ulje u menjaču, ulje u motoru. I kanam je bio na kompletnom servisu, ceo je pregledan i ceo je podmazan. Ja sam to samo morao da proverim, a sada ću i vama to da pokažem. Evo kako se vidi na svakoj mazalici da je ispala mast. Pokazat ću vam to i na drugoj strani. Ono što sam morao da proverim, to je ulje u motoru. A sada ću to i vama da pokažem. Ulje je stvarno novo. Šta sam još uradio na kanalu? Ugradio sam LED bar. Da, ono što smo još uradili na ovom sivom, to je da smo ga lepo oprali. Nije to bilo ni neko kvalitetno pranje. On je inače bio čist. Samo sam sa štrafiksom pod jakim pritiskom skinuo taj debeli sloj prašine koji se na njemu nalazio, jer je ovaj kanam u zadnje vreme stajao u garaži i nije vošen. Što se Lepća tiče, Lepćo nije ovde. Leptir je kao i svakog dana u ovo vreme na obližnjoj livadi na paši. Tamo se igra, skače i uživa. Ovde samo prenoći, dovedem ga, nahranim ga uveče, nahranim ga ujutru i ide pravac na livadu. I kao što sam vam rekao, kiša zadnjih 10 dana nije stala. Padala je bukvalno jutros dok nije svanulo. Ja kada sam jutros ustao, kiša je i dalje pljuštala. A onda se vreme naglo promenilo i sada vidite kako je sunčano, ali je jako vetrovito i uopšte nije toplo. Veoma je hladno. Svu opremu sam spremio i pošto odavno nismo ništa snimali, uopšte ne želim više da vas zadržavam. Samo ću sada da se presvučem i da spakujem opremu u kanama i odmah idemo da potražimo neki kameni vrh. Moramo spavati na kamenu u noćas zato što je zemlja jako vlažna i jako mokra. Veoma je natopljena vodom. S obzirom na to da sam današnjeg prepodneva morao da radim, već ima 1 sat i svakako sam ranije izašao sa posla. Ali potrudit ću se da odemo što dalje. Koliko nam vreme bude dozvolilo, toliko ćemo se visoko popeti i toliko ćemo daleko pobeći od grada i od ljudi. Sutra ne radim, od sada pa sve do sutra uveče. Vreme ću provoditi sa društvom sa kojim najviše volim da provodim svoje vreme. I na mestima na kojima najviše volim da provodim vreme. Idemo u prirodu. Zoks, Zorka, jesi ti Zorka? Živko, Zoks, jesi ti Zorka? Milica, Micka, Micka. Vas dvoje idete na drugu poziciju. Žiks, Micka, Micka. Još nas i trapa. Na koga li si tako smotno? Jel krećemo?
koga više nervira ovo škripanje. Da li mene ili Zoricu. Ja sam ka nama doterao do kuće, po asfaltu, ali tamo nisam mogao ovo da čujem. Nije bi ovako počeo u vožnju sigurno. Ovdje me ovo udara. Sada smo podigli ka nama na drugi nivo, a ima ih 6. Sada ćemo to da uradimo još jedan put i da ga podignemo na treći. Sišao sam sa onako nekog boljeg makadama. Prelazimo preko potočića, prelazimo preko bara. Prelazimo preko nekog višlje kamenja i onda sada ću da stavim na neki srednji nivo. Na onom žutom kanamu ovo mi nije radilo, pa me sad onako baš ovo interesuje da sve to isprobam. Ali ovo škripanje... Sada smo se malo udaljili od zadnjih kuća i mogli bi da pustimo nekog da trči, samo da vidimo koga ćemo. Ćeš ti prvi? Ajde Žiks, ajde. Ajde Žiks. Žiks, bravo, ajde, da. Ti Micka čekaj. Trči žile, ne mogu da ga stignem. Šta je Micka? Nešto si nezadovoljna. Pa ja sam izgleda zadovoljan sa novim kanalom. A Zorka? Da li je Zorka zadovoljna? Dokle, momče? Gde si krenuo? Vrati se nazad. Dokle si pošao? Ti si pitao nekog da ideš? Jeli? Budi dobar. Fino smo se odaljili i zastao sam malo da se odmorim. Da se odmorim od škripanja, pre svega. I da vidim, možda bi mogao da pustim još nekog psa, da Živko ne trči sam.
Zorkice, ajde, vreme je da se i ti malo razdrbaš. Ajde, Zokse.
Ovo je puštena stoka. Ta stoka je kilometrima i kilometrima udaljena od najbližeg domaćinstva. I ona, evo, uopšte ne brani Zorici da joj se približi. Ta stoka se još nije sretala sa zverima, zato se tako i ponaša. Opa, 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 opa. Ili možda čak i jest, ali nije. Čim ona pusti Zoricu da joj priđe, nije tu kravu ništa ujedalo za člankove. Inače, ovaj kraj je miran. Ovde, nikad ne reci nikad, ali ovde sada ne trebam da razmišljam o vukovima, tako da psi večera spavaju pušteni. Evo po onim vrhovima tamo ima još pomalo snega. Ako nas vreme posluži i sve bude išlo kako treba, i ja planiram da dođem do tih vrhova koji su još uvijek pod snegom. Naišli smo na prepreku, moramo da je sklonimo, pa da nastavimo. Mislim da je sada vreme da pustimo i Milicu da trče sa nama. Zastali smo malo da odmorimo. Pronašao sam jednu sunčanu stranu koja je stigla da se osuši. I pored toliko kiše, ona je ipak suva. Zorka, umlati me sa tim vremenom. Skloni se tamo. Potrebno nam je da pronađemo i ovako neko mesto za šator isto. Samo što planiram da se popnemo još više, idemo još dalje. Posle ove pauze mislim da više neću odmarati. Gladan sam i pregladan. Postim na vodi. 90% moje ishrane je samo voće i povrće, onih 10% je hleb. Već se post približava kraju, malo sam iscrpljen, fali mi energija, osjećam da mi fali, ali na ovom kampovanju neće biti nekih sočnih, obilnih obroka. Biće samo onoliko koliko mi je potrebno da ne ostanem baš gladan. Kako je prelepo. A kanama sam inače ostavio malo iznad. Isprva mi je žućko bio mnogo lepši, a sada
Mi se sve više i više sviđa i ovaj siv. Idem ja da se vratim još malo u ovu stranu, da odmorim, da zalegnem. Ne bi bilo zgorek da se malo dremne, ali nemamo vremena za dremku. Malo ću da uživam u ovom pogledu i nastavljamo dalje. Dok ne pronađemo neko lepo mjesto za šator, više nema odmaranja. Ponovo imam problem sa baterijama, pa sam evo to postavio odmah da mi se puni usput dok vozim. Inače ako budem čekao večeras da stanem da to napunim, možda ne budem imao struje da sve snimim. Pored toga što imam problem sa baterijama i sa punjačima, imam problem i sa ogromnim brojem muva koji se pojavio nijotkud. Osjetio je da je ovdje toplo, jer od motora ide toplota i sad ne znam šta da radim s njima. Mislim da mi one neće biti problem, samo dok krenem da vozim. Sve će one izletiti napolje. Dosta smo odmorili, idemo dalje. Koliko je sve prelepo, koliko je sve divlje i koliko je sve netaknuto. Samo ova naša škripa i rad motora remeti ovu prirodu. Evo ga jedan leptir, počeli su i leptirići. I evo sad, na primjer, šta radim, kakvu glupost pravim. Zato što me mrzelo da odem tamo da se okrenem, ja sam htio onda. Međutim, onda me je slačilo ovamo. I evo sad, mala greška i prevrnu se. 3 točka dohvataju ravnu površinu, sada 4. Ako se vratim nazad, ovaj samo li upadne ovdje, to je kraj. Ona 3 ako ostanu na ravnom, a ovaj upadne ovdje, pravo na krov. Oni mene čuvaju, znaju da je opasna situacija. Morao sam da stanem još jednom da se odmorim i malo da vidim gdje sam, šta sam.
Ako mogu samo da preskočim još ovo jedno brdo pa se popnem na vrh onoga. A evo šta vidim još. Mnogo smo drljali o grane. Tu se jedna slomila. Ostala. Dugo vremena je bila tu pa sam je otkačio. Evo. Roll bar se zakrenuo. Sada bi je tačno u nebo. Ćemo da ga vratimo koliko može. Opa! Neka Micka, neka. Evo gore gdje je to prošlo. Evo šta imamo sad na putu. Ozbiljan problem. Ovo ne mogu ni čekakom da izvučem zato što je uklješeno onda. Ali kada bi mogao samo ovu granu da sklonim, ja bi tu mogao da prođem. Sad ćemo da vidimo dalje. Još jedna solucija. Da se spustim ka namom onde. I ovdje nekako da se provučem da izađem. To bi možda mogao. Ne znam kako je gore, poslije dalje. Eno opet ima nešto malo. Ali sad ćemo da vidimo. Mislim da bi ovdje mogao da prođe. Tu i poslije ovdje. Ovo da sklonimo. Evo. Dobro je Žiki, neka, vrati se. Vrati se. Vrati se, neka sad, ne, dođi ovdje, dođi. Dođi, znam, evo, vidi kako trči, hoće da mi kaže šta je bilo i da ga pusti. Znam, mili moj, znam, ali ne mogu da se jurim sad u toga. Znači da probamo tu, da prođemo. Dosta. Živka sam vratio, ali o Micki nisam vodio računa. I sad je Micka otišla i tera. Dosta. Ti da ćutiš. Dosta bre! Ako slučajno ona vrati to ovamo pa da uspijemo da vidimo. Slaže, Micka samo bije, samo vrišti. Trebam da spustim ka nama ovdje. Živko, vrati se ovdje. Znači spuštam ka nama onde, ovim putem. Tu trebam da ga popnem uz taj potok. I onda od potoka da se prebacim. Tako morat ću malo koso. I ovdje trebam da izađem na put kako bi nastavio svojim pravcem. Dosta Živko, dosta. Micku ne moram da čekam jer ona je takav pas koji me nađe gdje god ja bio. Tako da idem bez nje. Tišina, čuti. Živko pravi probleme, neće da bude miran jer on čuje Micku i zna o čemu se radi. Dosta bre. A inače ovo je bilo gotovo da izađe pravo na nas. Baš je došla do ovdje, do vrha ovdje. Bravo Micka, dođi Micka. Možebno. Čekali smo te, mislili smo da ćeš možda nešto da poteraš na nas. I bila si blizu. Ali ovaj ljubomorni ovdje je to morao da propasti. Ajde da jurimo sunce, da mu ne damo da nam pobegne još jedno sat vremena. Dok stignemo na mjesto. Možda da nas sačeka i da postavimo i šator. A sada gledam. Možda kada bi odsekao ovo ovdje i kada bi posekao ovo, možda bi mogao i ovdje da prođe. Da ne lomim kvad tamo.
Umorio se i on. Ali evo koliko smo ga podigli. Ovdje. Evo ova livadica. Tu ćemo. To mogu da probam da sklonim. Da pritaram eto i ka nama ovdje. Ova 2 kvadrata će noćas biti naši za spavanje. Zorica, Milica, Živko galami u potoku. Joj, ne mogu više sa tim kućnom da izađem na kraj. Dobro, dosta je izdržao danas. Da nije ništa jurio. Baš lep pogled. Jel tako, Zorka? Kakva si blatnjava. Nauživala si svi ti danas. Ugasit ću kanama, ostavit ću samo na kontakt da radi bez svetla kako bi mi napunio baterije. Inače, bez baterija nema ni snimanja. Opa, Živko se čuje, laje, samo da odredim gdje. Tamo, ono brdo. Čim se ovako jako čuje, vjerojatno je u ovim stranama ovdje koje su okrenute ka nama. I zato ga ovako dobro čuje. Slažem, ali dobro. Zašto Micka nisam? Evo je i Micka. To je to. To je to. Bravo Milice. Bravo kraljice. Sada dobro vidim cijelu stranu, ali ne mogu da vidim njih. Baš se dobro čuju, ali ne mogu da ih vidim na vreme. Sada se čuju slabije. Izgleda da su odmakli tamo desno. Zorka, beži ovamo. Opa. Opa, opa. Sad možda budemo vidjeli to ako Zorica bude mirala. Zorka. Samo da nije svinče. Kad se nešto ne da, ne da. Prvo što se desi, ne stane mi baterija. Uzem brzo da prepakujem da zamenim bateriju i ovo šta uradim. Nije htjela da se izvuče, ja povuko naglo i krene da se čupa ova trakica za izvlačenje baterije. Svakako imam drugu kameru, ali nije izašlo na nas ništa. Bio sam spreman da ako izađe da to snimim, s tim što evo, i da je izašlo ne bi bilo snimljeno. Oni su došli, bukvalno to je došlo na, ne znam, oni su se okrenuli na 20 metara od mene. Između 10 i 20 metara od mene, samo što vidite kako je to sve gusto. Ne može da se vidi, ne vredi. Ali mi je jako drago jer sam imao dobru priliku i ono što je bitno, prilika ima puno, ali ja sam bio na pravom mjestu. Evo je Micka se vratila. Da li se zna gdje je Živko i kad li će onda dođe? On je nastavio, izgleda još da se juri. Mi imamo obaveze, moramo da postavljamo šator. Ne smije mrak da nas uhvati. A on kad došao, dobro došao.
Ponekad vidi svoje na lipe. O, majca, nemoj! To znači da se vratiš kući. Dobar si, bravo. Najbolji si, nema šta dobro. Čula si da je maženje u toku, a? Pa što mi ih otera? Što si mi ih oterala? Sve smo završili, spakovali smo se, to jest raspakovali smo se. Ja bi mogao sada nešto da pojedem, ali nikako mi se ne gubi vreme na ručak, pored ovakvih pogleda. Sada već postaje stvarno hladno. Ne Zorice, to nije za tebe. Ne Zorice, to nije za tebe. Kao što sam rekao, ne smijem puno toga da jedem. Ali pronašao sam ovaj kuvani pasulj. Poneo sam par parčića hleba i poneo sam luk, naravno. Imam jednu pomaranču za kasnije. Zorice, skloni se, ne diraj to. Evo ga moj ranac sa hranom za ova 2 dana. Ali imam jedan veliki problem. Zaboravio sam da ponesem... Joj bre, Živko, što si dosta. Zaboravio sam da ponesem kašiku. Tako da nešto moram da improvizujem. Imam nož kod sebe, neki džepni, pa ću sa njim da jedem, kako znam i umem. Od svega ovoga, luk mi je najslađi. Jedino on sad da ima neki ukus.
Kako su lepi ovi zrnčići pasulja. Jel da? Pa došlo je vreme da se uđe u šator. Noge su mi mokre, gumene čizme ne vredi. Ne može drugačije. Moram pod hitno da se prezujem, da obujem suve čarape, suv veš, a onda da pripremim moj kutak za spavanje. Danas je bilo toplo, ali kako je pao mrak, baš se temperatura spustila naglo i sada je malo reći zima. Ne bi trebalo da iz onakvog dana temperatura ode u minus večeras, ali sve je moguće. Čaj sam popio. Šator sam skockao lepo. Sada je vreme za odmaranje. Stigao me je umor. Slabo jedem i onda nemam tu energiju. Kao kada jedem malo jaču hranu. Odmah ležem da spavam, a i vreme je za spavanje. Dan je dosta odužao. Baš se dugo vidi sada. Vreme je da legam da spavam. Jedan prelep dan, da vam kažem. Prelep dan za mene. Sada idem da spavam. Napolju je tiho, trenutno. Vetra nema, ali baš se čuje kako žubore potoci, jer ovih dana je pala nenormalna kiša. Evo, snegovi se sa onih vrhova još tope. Svaka strana, svaki levak je pun vode. I voda jako ide. I baš se čuje kako uči. Non stop na jedno uvo da spavam, na drugo uvo moram da budem budan. Šuma je to. Moram biti oprezan. Živko me je probudio. Evo ga. Poterao je nešto. Baš od blizu šatora. Tri sata i 15 minuta. Joj. Do sada sam spavao. Ne pamti kada sam bolje spavao. Ali noć je tek na pola puta. Tako da ja se vraćam da spavam. A on neka tera. Neka juri svoje.
Baš sam se dobro naspavao. Živko me je jednom probudio samo. Baš mirna noć. I baš lepo spavanje. Što inače veoma retko kada spavate u šatoru. Evo neki kerovi. Drugi. Laju. Teraju. Sad će moj da mi se pridruži. Idemo da vidimo šta nas to čeka napolju. Oho, mangupe. Dobro jutro. O, evo je i Zorka, da je Micka. Dobrice moje. Prelep dan. I već od jutra je toplo. Samo ću da uzmem još ovu Zoricinu krparu na kojoj je ona spavala. Da sada ja malo odmorim na njoj. Stavit ćemo ovdje ispred šatora. Gledaj. Pa sam ja to za tebe donio, čekaj. Ajde ovdje, vidio sam jednu još lepšu poziciju. Opa. Jes bi bilo lepo, da ne mora da se radi, samo da može da se živi po ovim planinama i po brdima. Šta misliš ti? Kakav bi to način života bio? Kakva lepota. Gospođa, i ti si došla, a? Dobro, tu. Nije to za vas. Beži. Beži kad ti kažem. Već je stikla da zakunja. Samo što je došla, zakunjala je odmah. Ti što si došla? Popio sam kaficu, ali samo sam se uspavao. Malo sam i dremnuo ovdje. Zorka još drema, a ovo dvoje su budni. Upravo sam sve spakovao i možemo da krenemo. Nešto što sam mislio da obiđem danas, zato sam možda zakasnio,
jer sam se malo uspavao, ali ne žalim ni zbog toga jer trebao mi je taj odmor i taj san. Nikada ovoliko dugo nisam spavao na kampovanju. Idemo, naravno, nekim drugim putem, nećemo se vraćati istim kojim smo došli juče. Hrane više nemam, sve što sam poneo, pojeo sam sinoć. Seo sam u kanama i taman da krenemo, ali previše sam koristio punjač dok je kanam bio ugašen. Jer kao što sam rekao, ponovo sam imao problema sa baterijama. I čvak čvak. Nema snage. Ali sreća, imamo rješenje i za to. Morat ćemo da ga upalimo na silu ovog puta. Šta je, Žikica? Pa šta si ti nervozan? Jel ima razloga da ti budeš nervozan? Da vidimo šta će sada da se desi. Ova mala stvarčica nas je spasla ovog puta. Sada možemo da krenemo i da nastavimo našu avanturu.
Ovo drvo mi se baš i ne pomera. Morat ću da ponesem micku ovako. Ovo mi se baš i ne pomera sada na povratku ka kući, ali znam jedan malo duži put, ali ćemo uspjeti ovo da zaobiđemo. Malo ćemo morati ponovo da uhvatimo zemljani jak put, ali ovo ćemo da zaobiđemo. Idemo ponovo da se vratimo na težak teren. Upravo smo se spustili na ozbiljan put i idemo pravo do asfaltnog puta. Asfaltnim putem hvatamo najkraći put, najbliži do kuće. Lepo smo se proveli ova 2 rana prolećna dana. Ja sada izlazim iz kanama samo da ubacim pse unutra i vidimo se u sljedećoj avanturi. Veliki pozdrav i hvala vam što ste uz nas. Ćao!